Video kad prošli preko tu dolina, bila mostić, i kaže, babo, gledaj, kaže, nevesta. Babo, gledaj, nevesta. Ne, sine, nemoj na dole, kaže, to je đavoli, nemoj na dole da gledaš. Sedi si gore, a ono ga zamajava i sve na dole i na dole. Kako ga on gleda, tako se ona đavolija... Čičak nije pomogao? Pa pomogao da on vidi to. Da nije Čičak, ono ne bi videlo i ne bi pričalo. Pošto je Čičak, zato je on video to. Aha, a volovi? A volovi, kaže, neće tu da idu, onaj čovek gura, udara sa onaj ostan, sa onaj prut. A volovi, a ovaj gura i udri. I tako kaže, jedva smo prošli na to mesto. A ima li danas omaja? Pa ima koji ljudi viđaju. Šta kažu oni? Pa videli to, videli ono, negde sviraju svirači, negde pevaju i tako. Znači tako, šta je najčešće? Najčešće je znači nevesta sa muzičarima? Da, onda ima omaja kao volovi, kao ove... Jagnje? Kao jagnje i tako. Juriš da ga uhvatiš, ono beži i sve dalje, ne možeš ga uhvatiš, sve ti se čini će ga uhvatiš i tako te vodi tamo gde treba da te ubije ili da te udavi ili tako nešto. Neko mi je pričao kako ga tako slagalo nešto pa ga vodilo pravo nišavo.